Dobrodošli u novu epizodu emisije Cvetni kutak, u kojoj vas i ovoga puta očekuju inspirativni saveti i zanimljive teme. Za početak, Dejan će vam otkriti tajne razmnožavanja hlorofituma, popularne sobne biljke poznate po svom prelepom i bujnom lišću. Uz jednostavne korake saznaćete kako da lako odvojite nove biljke iz postojeće, čime ćete uneti još više zelenila u svoj dom. Dragana Petković iz Flora Express pružit će vam savete za uspešno gajanje loropetaluma, zimzelenog grma koji može da bude pravi ukras vašeg vrta. Otkrićemo na šta bi sve trebalo da obratite pažnju kako bi ova biljka cvetela i rasla u punom sjaju tokom cele godine. Takođe, nastavljamo predstavljanje divnog dvorišta vikendice Aleksandra Lukovića u Lipovici. Vidjet ćete kreativne ideje i detalje ovog prelepog prostora koje će vas zasigurno inspirisati za uređenje sobstvene bašte ili vrta. Zato, ostanite sa nama narednih 30 minuta i uživajte! Na velika vrata se vraća hlorofitum. To je starinska biljka, to je biljka naših baka i majki. Nekada se to komšinice razmenjivale kao pelcer. Ali u zadnje vreme, otkako je NASA odredila 10 biljaka koje mogu da idu u svemir sa ljudima, a među njima i hlorofitum, tad se vraća na velika vrata i postala je ponovo popularna. Dobro prečišćava vazduh, nije zahtevna, a morate priznati da je dekorativna. Ovo je stara nekih godina i po dana, a ovo sve što vidite ovde sa strane, to nisu cvetovi, to su grane, ja ih zovem, to su pilići od majke. Evo, lepo izgleda, može da bude ovako i na visilici i da negde zauzima lep dom, egzotično i dekorativno. Kako se razmnožava? Prosto ko pasulj. Uvek dezinfikovanim makazama uzmete što veću ovu biljkicu, evo je, već je odvojena. Ošta rez ovde. Već je ona krenula da bokora, evo ga i drugi bokori ovde. I onda kreće klasika. Jedna prazna sakcija i smeša. Substrat neka bude usitnjen. Ova biljka, rekao sam vam, nije zahtevna, ali uvek preporučujem da zemlja bude dobra i kvalitetna i da ima perlite unutra, ove granulice male. Dobro se promeša, usitni se, stavit ću rukavice, nove, pogledajte kakve su prave britanske, baštovanske. Tako da mogu da radim sa njima i kad imam košulju, sad nemam košulju, ali pokazat ću vam to kasnije. Ne treba drenažni sloj, uvek kada sadite neku mladu biljku, kada uzimate pelcer, neka zemlja bude dobro usitnjena, evo ovako, što sitnija. Evo ovako, još malo, lagano nasitniti, da nema gromuljica, nego da bude sitno. Evo ovako, protresemo i prosto. Evo, uradimo ovako, gde je mlade biljčica. Evo ga, mali hlorofitum, lagano natisnemo, jer ona sada nema koren. I sve što treba da uradite, da je ne držite sada na suncu, zaštitimo od jakog sunca, umerena vlaga i da je ostavimo nekih 15 do 20 dana i novi hlorofitum je na pomolu, a za nekih godinu, dve imat ćete isto ovako veliku biljku. Loropetalum je izuzetno značajan u pejzažnom uređenju zbog svoje dekorativnosti i prilagodljivosti. Njegovi živopisni, ljubičasti ili zeleni listovi i jedinstveni cvetovi stvaraju upečatljive vizualne kontraste. Često se koristi za žive ograde, bordure ili mesto u vrtu koja posebno želimo da naglasimo.
A osim lepote, otporan je na sušu i može da raste u različitim klimatskim uslovima, što ga čini idealnim izborom za održive, estetski privlačne, pejzažne kompozicije. Loropetalum ili kineske rese. Ova biljka poslednje godine zavređuje jako veliku pažnju kod nas, a dovoljno i da vidite zbog čega. Poreklom je iz Kine, Japana i sa Himalaja i po tome je dobila naziv kineske rese, a rese zbog ovih cvetova koji dolaze, latice su u obliku kao u obliku ovih resica. Vrlo je zanimljiva i dekorativna. Osnovna vrsta loropetaluma je zelene boje sa belim cvetovima, ali smo eto mi dobili i nekoliko drugih kultivara. Ova je sa bordo listovima i ovim kao ciklama cvetovima, dok je ovaj sa malo svetlim nekim više kao pink listovima i isto tako roze cvetovima. Jako su lepi i dekorativni. U osnovi je to zimzelena biljka. Međutim, kod nas u slučaju jačih zima, nižih temperatura, se više ponaša kao neki poluzimzeleni žbun ili niže drvo. Sve to zavisi što se tiče tog oblika, sve zavisi kako se biljka formira, odnosno da li je možda kalem koji je na stablu ili se formirala kroz godine da je na stablu kao što je ova vrsta ili u vidu žbuna. Dosta se koristi i u vidu nekih kao živih ograda, zato što su grane jako mekane, savitljive, jako lepo podnosi orezivanje i bogato cveta. Najintenzivnije cveta na proleće. U toplim krajevima to kreće već od februara, a kod nas obično se javljaju tokom aprila, par nedelja traju cvetovi. Kod nekih kultivara su cvetovi čak i mirisni, jako je lepa i dekorativna. I evo nas je obradovala sad i tokom jeseni sa drugom fazom cvetanja, tako da zaista zavređuje to oduševljenje kad god je neko vidi, pita se šta je i kako uspeva kod nas. Ono što moram da napomenem da je najsigurnije da se ipak biljka unese u zaštićeni položaj ili eventualno da ostane napolje, ali u slučaju nekih nižih temperatura da se zaštiti platnima. Iako je navedeno da ona podnosi čak mraz do minus 15, kratak period, nekih 5-6 godina se nalazi kod nas na tržištu, tako da ipak može da se desi da bude jača zima i da biljka strada, pa je sigurnije, najsigurnije poput palmi da se unese unutra ili eventualno da se zaštiti na zimu. Što se tiče zemlje, idealno bi bilo da se zasadi u tu plodnu humusnu zemlju, blago kiselu i da bude redovno zalivan u toku leta, ali opet ne previše, da ne bi došlo do truljenja korena, odnosno da se substrat prosuši između zalivanja. Prihrana je svakako poželjna, znači od proleća, taman pred cvetanje, kad se biljka više iscrpljuje, pa do kraja jeseni i može se orezivati nakon, znači, cvetanja. Već tamo početkom leta može da se oreže, bilo korektivno, bilo ako se nešto oštetilo i opet nakon što prođe ovo precvetavanje može krajem jeseni još jednom ukoliko za to ima potrebe. Nisu zapaženi neki ozbiljniji napadi, mogu se desiti napadi recimo grinja koji se manifestuje onako po žutelim listovima. Što se tiče pozicija, voli jako puno sunca, lepo će uspevati u polusenci, ali zbog ovih lepih dekorativnih bordo listova nije baš pogodno da bude u potpunoj senci jer će doći do te kolorizacije, odnosno gubit će polako boju, prelazit će listovi u zelenu i slabije će cvetati. Ali što se tiče sunca, jako lepo podnosi, tako da će zaista biti jedan divan dekorativni element u vašem vrtu. U prošloj epizodi smo bili u Staroj Lipovici. Orezivali smo Magdolin Grandi Floru kod mog prijatelja Saleta. Sale ima veliko dvorište i Saveta nikad ne odmeti. Sale, krećemo ovaj drugi deo. Ovdje je. Dobro. Imaš travu ko na Vembliju. Svaka ti čast. Ove godine je najgora. Ako pogledamo prethodnih 3-4 godine od kad smo postavili sistem za zalivanje, jer isključivali su često ove godine vodu. Tako. Da, ovo je vikend naselje. Yes. Ali znaš šta je to sad? Peta godina ko snimam ove emisije, kad god pohvalim nečije dvorište i kažem trava mi je fenomenalna.
isti odgovor dobijem. Ove godine je najgore za sezonu. Dobro, ja nisam gledao tvoje emisije, tako da. Nisi gledao emisije? Pa nemam ja tu tvoju televiziju. Ovaj, nema da, da. Da nabaviš, da nabaviš. Dobro. A savjeti ti dajem besplatno. Kupit ćemo, kupit ćemo. Tek, tek. O, koliko je stara ova prelepa breza i da li vadiš onaj sok na proleće ili ne? Ne vadim sok na proleće, ima bar 35 godina, bilo ih je jedno... tri, tamo dve, ali su se osušile, ova je uspela da preživi. Onda smo hteli na ovom mestu i posadili smo pre dve godine još jednu, ali i ona je isto osušila se. Sad smo posadili ovaj indijski jorgovan i čini mi se da je on preživeo ovu tešku godinu. I jeste, pogledaj, čak ima cvetići, sad će cveta. Evo novi cvetići, izgleda mi zdravo. Na proleće mu samo skini blago vrh i on cveta na novim granama. Mora malo prihranice neke, zato je mlada biljka. Travu smo videli. Šta se dešava sa lobor višnjom? Što ti je ovaj ovde ispao zub? A, pa to, ajde da možemo pričamo sa komšijom. A nije, nego jednostavno, da li je od ovog ruja možda? Možda bude, pa ti znaš da po pravilu nekom bontonu komšijskom, svaka grana koja pređe tvoja kod njega i ovde druga, ti imaš pravo da je sečeš, ali normalno. Dobro. Mi reklamiramo dobre komšijske odnose. Ali da znaš da si u pravu, uvek možeš da kažeš, majstore, skrati ovo. Nećemo, jer i meni se sviđa ovaj ruj, iako se tebi ne sviđa, šta ti radim? Stvar ukusa, majstore, stvar ukusa. Dobro, ovde smo konstatovali sve živo. Šta si planirao ovde iz ovih kordalina nazad? E, pa to još davno je planiran neki venjak da se napravi od nekog metala ili možda kovanog gvožđa. Vidjet ćemo. Ovde si... Ali nikako da stigne na red. Ovaj. Eto, ovde su ove takome, one su jako agresivne. Ovo je isto ove godine poludelo skroz. A znaš šta je, to je zebrina i to ova velika koja raste 2 metara, da ima... Ti ovde imaš kap na kap na ovom delu, imaš tako, da, na navodnjavanju. Da, da, da. Zato i tako, zato je kulja tako. Jer to je biljka iz Argentine i ona voli te uslove, tako da bude puno sunca, malo vode i tako da podnosi lepo, lepo tu... Znači možemo i futbol da igramo s njom. Može i futbol. A ovde si u pravu, ali ako napraviš nešto od metala ili od drveta... Pa to, tako ideja nešto. Ali tebi je dovoljna jedna, samo jedna tekoma. Jer tekoma da je pustiš na kuću, ovde crep ima ti podigne. Jer ti imaš ovde puno bilja, kako ja vidim. Ima jedno, bar šest. Bar šest. Yes. Ovo ti je, kako mi se čini, da ga ne ureknem. Odličan, lep. Sad ćeš opet da kažeš je isto kao za travu, ali stvarno je ove godine, jel je, isključivali su vodu, ovaj, noću kada sistem ovaj za zalivanje radi, tako da je on mnogo, mnogo lepši. On je najlepši na proći kada izađe novi mladi crveni listovi. Ali ovo je zato reprezentativa. E, on jeste, zato zbog čega, zato što je zeleno list. Da. I njemu sunce ne može ništa. E. I on raste ali kako ovo je moć. 15 godina bar. Pa dobro, to je to. E, sad zvao si me da bi... pokoriš problem sa lalinim drvetom, tulipanovac. Jest. Znači, ovo je treća ekipa tulipanovca koje sadimo. Stalno su se sušile, međutim, izgleda da će ovi da prežive. Ovo je prim. Ovo je okej. Okay. Nema suvi grana. I ona je bio jako, jako problematičan ove godine, živi. Ali izgleda da će preživeti. Rađe je insistirala da imamo vrbu, žalostnu vrbu, tako da evo imamo i ona je krenula relativno solidno. Ona je pustila koren ko zna gde i vratno pije vodu od prvog komšije. Stvarno? Jer ona je moćna. E, ali onda pije više od ovoga tamo. Tamo ti imaš drugo. Šalim se. To je problem kod nekih biljaka. Dve, tri godine se pate i muče. I onda jedne godine kad puste dovoljno jak koren dole, kreće eksplozija drasta. Znači, treba biti strpljiv u baštovanstvu. Evo. 10 godina je ništa u baštovanstvu. Da. Ovo je likvid ambar javor, likvid on ambar. Isto jako lep. Yes. Treba sada da pocrveni. Vidiš kako ima, kao krokodilsku kožu. Kako yes. ima te bore izbučine. Da, da. I kako bude stariji primjerak, bit će sve lepši i lepši. On bi trebao da bude zaista kapitalac. Jeste, i na lepom je mestu, dominirat će ovdje. Mislim, ima već jedno 7-8 godina. 7-8 godina, tako da povidiš čim ima ove lepe čižurkice. Sale, jer to ja žurim. Jest. To je otprilike sve što vredi pokazati. Sada, prošli put, si mi izbrisao sa kafe, sada valjda nećeš, tako da... Neću. Et. Kafu i roštilj nikad ne odbijam. Eto, roštilja nema, to ćeš da zamisliš, ali kafa će biti. Ajmo. Thank you.
Došlo je vreme da kane idu u zimsko mirovanje. Kao što znate, kane su letnje cvetnice i sade se u maju i cvetaju do kasne zime, do kasne jeseni i do pred početak mrazeva. Tad ih trebate skloniti na neko toplo mesto, dobro ih sačuvati, osušiti i spremiti za sledeću sezonu. A sada na njihovo mesto bih posadio viole. To su ljubičice ili dan i noć. Postoje krupnocvetne, malocvetne, sa malim cvetom postoje i raznih boja. Čak postoje i one mirišljive, a to su ove oranž. Verovali ili ne, lepo mirišu. E sada, boje su različite i možete kombinovati kao u parkovima. Ovde je jedna grupacija kana bila, to je neki metar kvadratni u krug i pokazat ću vam šta i kako ja radim. Za početak idemo da kane izvadimo i odnesemo ih u zimovnik. Mnogo puta niste u mogućnosti da birate kakva vam je zemlja oko vaših biljaka, ali to možete promeniti već sledeće sezone. Ako su vam biljke stagnirale i ako nisu baš onako u punoj snazi, morat ćete dodajete kvalitetniju zemlju. Ovde zemlja nije bila kvalitetna, a pravo da vam kažem, i bila je neka poluhladovina. Tako da, razne životinje, kuce i mace ovde su vjerojatno vršile nuždu, pa je zbog toga ovako sve ofucano i dosta neugledno izgleda. Da vidimo. Inače, kana se veoma lako razmožava i veoma lako čuva. Ja to ovako radim. Istresem ovu zemlju sa rizoma. Rizomi su bogati i zdravi. Uzmemo makaze. I istrečemo, evo ovde možemo to snimiti. Ovaj gornji deo, zelena masa, sve istreče i baci u kantu. A ovaj donji, postoji nekoliko načina kako se čuva. Neki ih drže u substratu, neki u tresetu, neki u pesku, neku u piljevini, neku u novinama. Najnovije što sam čuo, kao fungicid, može se uzme sumporno brašno, pa se poprska sa njim i tako da prezimi. Ali tokom zime morate voditi računa da se ovaj rizom ne presuši. Znači, nijedno mjesec dana pofajdajte, neka bude malo vlažno. Evo, to je ovako i sad idemo dalje. Ovdje su kombinovane dve boje, ove šarenolisne i tamnolisne. Tako da uvek pravite neki kontrast. Mada može da bude i sva lepota u tome da one budu jednobrazne. To je već stvar ukusa. Evo, poslednju iz ove grupacije smo izvadili. Otresite zemlju. Čuli ste kako ide zaštita. Samo makaze, evo, skinemo i to. Kanta. I moj vam je savjet da uvek odvojite različite. Evo ovde će ići ove bengalski tigar, šarenoliste. One su, što se kaže, plodnije. A u drugu gajbicu za zimu ostavite ove crvene ili takozvane Australije. Ja ih zovem još strukturne. E sad, bilo bi poželjno da se zemlja oplemeni, da se stavi neka prihrana. Međutim, pošto sadimo ovo što sadimo, dan i noć, viole, one su vrlo izdržljive i ne treba im neka prihrana. Čak ako damo prihranu, znaju da počnu da rastu malo više oko zelena masa, pa da se izdužuju. Udrobiti zemlju, usitniti. I sada ide kombinacija boja. A to ćemo da sada na licu mesta da rešimo taj problem. Ovo se počisti.
sada idemo na sledeću fazu. Razne boje, to je već stvar ukusa. Ali možete staviti i da bude samo jedna boja, jer ako imate više grupacija, jedna boja ovde, druga tamo, treća tamo, i to i nije loše. Ali ja sam pristalica toga da uvek budu dve boje, maksimum tri. Držim se pravila, na primjer kao farba za dnevnu sobu. Ne smije više od dve boje, maksimum tri, i to da budu slične. Stavit ćemo belu krug, a obod na obodu, a u sredini neka bude plava boja. Da naglasim da nekih 24-25 viola idu na metar kvadratni. To je ovako nešto. I sad ćemo da krenemo da radimo. Ovo je sredina. Stavit ćemo, evo. Uvek prikažemo pre toga gde će da budu. A onda prionemo poslu. I okolo ćemo postaviti posle belu boju. I sada krećemo sa sadnjom. Ako želite da efekat bude odmah, znači neka bude malo gušće. Znajte da će ona se proširi nekih sigurno 20 do 30 cm oko sebe. Ove izdužene sadite malo dublje. Evo ovako. Na kraju ću ja prođem još jedan put da ih lepo utapka. Evo je poslednja za unutrašnjost ili centar ovog kruga. I sada obod neka bude beo. Sve je vaš izbor. Ja ću staviti belu boju, a može da bude jednobrazno, ali neka ima neki efekat bele boje. Rub je beo. Nastavljamo. Krenuli smo i sada bela boja ide okolo, a nešto da kažem o violama. One su veoma nezahtevne biljčice, malene, jedina mana je što su malene i niske, pa se često završe pod našim nogama, stopalima. Ali su u neku vrstu, u neku ruku neuništive, zato što ih posadimo sad u ovom periodu pred zimu, a traju sve do maja, a možda i juna, ako ne budu velike vrućine, jer ima jako sunce, ne prija i uništava ih. Nemojte da brinete ako padne sneg preko njih, od pola metra i metra, i zatrpa ih. Čim okopni sneg, one se bude kao feniks i nastavlja da budu sve jače i jače. I sami znate da većina parkova u svetu, osnovna varijanta su viole. Rekao sam vam za prihranu, prihrana nije potrebna. Može, ali onda opažljivo, neka bude više kalijuma, jer ako dodate jaku prihranu, počne da buja i da kuljavo zelena masa i ne dobijemo ništa. Dobijemo samo zelenu livadu. Najbolje ih postavite, malo ne zaboravite ako su vani. U žardinjerama je malo drugačije, njima trebate da vodite računa, malo više nego ovim koje su u slobodnom uzgoju, vani. Tako.
rekao sam vam da u žardinjeri i saksiji trebate da vodite računa, zato jer ovde kada su korene ove biljčice vani, onda pušta i koren duboko u zemlju i drugačije reaguju. Dok u žardinjeri ili saksiji, koje god je veličine, ona se brzo rasuši. Jedan zimski dan, nema sunca ili mraz i one će da propadne. Tako da njih sve, u stvari, sve što se gaji po žardinjerama i saksijama je teže, jer sve te biljke zavise od nas. Pravi, zeleni, kućni ljubimci. Idemo malo sa ove strane. Primetili ste da se od stolice ne odvajam, jer je mnogo bitno da imate sav alat i bit će vam sve lakše. Jedna i ovaj baštenski deo će imati svoju priču. Obavezno kada bilo koju biljku postavite ili sadite, poželite li sreću ili poželite im sreću i polite ih dobro. Dobro natopite, ovo se ne natapa crevom, nego neka bude onaj tuš lagano napada, pošto su ove male biljke i krhe, da se ne polome. Tako da ovo će biti cvetno sve do maja, eventualno juna. Između naselja Elemir i Novi Bečej, na površini od 5.500 hektara, smestio se specijalni rezervat prirode Okanj Bara. Rezervat obuhvata kompleks livatsko-stepske vegetacije, slatina i zaslanjenih bara, na kojima su razvijeni jedinstveni panonski ekosistemi tipični za zaslanjene muljevite bare, slatine i livade sa očuvanim biljnim vrstama i životinskim svetom karakterističnim za slanu podlogu i predstavlja jednu od tri najreprezentativnijih i najatraktivnijih očuvanih bara na slatinama Vojvodine, odnosno slanih jezera nastalih u paleomeandrima. Ovaj rezervat obuhvata područje Okanj Bare, Bare Crvenke, Čikoš Bare, delove atara naselja Taraš, Kumane, Melenci i Elemir, kao i postojeće depresije uz levu obalu reke Tise. Na području rezervata očuvane su slatinske zajednice, koje se javljaju na vlažnim peskovima i isušenim slabo zaslanjenim barama i depresijama. U okviru livatsko-stepske vegetacije kontinentalnih slatina javljaju se potopljene, jako slane livade i livatsko-stepska vegetacija slabo zaslanjenih zemljišta. Takođe očuvana i močvarna vegetacija zaslanjenih staništa. Od biljaka su zastupljeni tipični panonski elementi flore, panonski zvezdan i slatinska palamida. Prisutni su i panonski endemi i subendemi, kao što su Švarcenbergova bokvica, vranjemil, bezbrinjača i žutenica. Od životinskog sveta su najvećim delom zastupljeni insekti vodenih staništa, vilini konjici, tvrdokrilci vodenih staništa i vrste vlažnih livada u poplavnom području. Prisutno je 8 vrsta vodozemaca, od kojih se izdvajaju mala i velika zelena žaba, gatalinka. Gmizavci su zastupljeni sa 6 vrsta, od kojih su najznačajniji barska kornjača, livatski gušter, smuk. Zabeleženo je prisustvo 186 različitih vrsta ptica, od kojih je najbitnija mešovita kolonija čaplji, patke kašikare i njorke. Od strogo zaštićenih vrsta sisera, na području rezervata nalaze se tekunice, hrčak i grupa slepih miševa. Polazeći od potrebe zaštite i očuvanja slanih jezera, bara, specifične haliofitske i livatsko-stepske vegetacije, koji su prioritetni za zaštitu u evropskim razmerama, kao i prisustvu značajnih vrsta na nacionalnom i međunarodnom nivou, specijalni rezervat prirode Okanj Bara je zaštićen režimima zaštite prvog, drugog i trećeg stepena.
Režim zaštite prvog stepena ustanovljen je na površini od 165,7 hektara, što je 3% od ukupne površine rezervata i obuhvata lokalitet Okanj Bara. Režim zaštite drugog stepena je ustanovljen na površini od 3160,8 hektara i čini 58% od ukupne površine rezervata. U drugi stepen zaštite spadaju centralne slatine i bare, kao što su Kumanjski Vanj, Bara Crvenka, Žugalj Bara, zatim slatine oko Okanj Bare, kao i lokalitet Blato. Sve ostalo, što čini 39% od ukupne površine rezervata, potpada pod treći stepen zaštite. Osnovni cilj zaštite ovog rezervata je očuvanje slatinskih, livatsko-stepskih, močvarnih i vodenih ekosistema. Navedeni ekosistemi se mozaično smenjuju sa obradivim površinama. U tom prostoru odvijaju se delom prirodni, a delom i promenjeni prirodni procesi. Uz ograničeno i usmereno korišćenje slatinskih, livatsko-stepskih, močvarnih i vodenih ekosistema, kao i obradivog zemljišta, stvaraju se uslovi za očuvanje prirodnih vrednosti i njene prezentacije kroz usklađen razvoj ekološko prihvatljivog oblika stočarstva, poljoprivrede i ekoturizma. U razvoju ekoturizma moguće je uključenje lokalnog stanovništva, što je u skladu sa principima Ramsarske konvencije. Inače, u specijalnom rezervatu prirode zabranjeno je vršiti radnje i aktivnosti i obavljati delatnosti koje mogu da naruše svojstva zbog kojih je neko područje proglašeno zaštićenim prirodnim dobrom, kao što su branje i uništavanje biljaka, uznemiravanje, hvatanje i ubijanje životinja, uvođenje novih bioloških vrsta, melioracijski radovi, kao i razni oblici privrednog i drugog korišćenja. Hvala što ste bili sa nama u još jednoj epizodi Cvetnog kutka. Nadamo se da su vam Dejanovi saveti za razmnožavanje hlorofituma, Draganine preporuke za gajanje loropetaluma i obilazak prelepog dvorišta u Lipovici pružili inspiraciju i korisne savete. Pratite nas i sledeće nedelje, kada ćemo vam doneti nove ideje za vaš zeleni ili cvetni kutak. Do tada uživajte u prirodi i ne zaboravite, svaka biljka donosi deo lepote u naš svet.